Već dva meseca u Nišu i okolnim gradovima na jugu Srbije traje epidemija malih boginja, koje su jedan od glavnih uzročnika smrtnosti kod dece. U Nišu trenutno ima oko 200 obolelih, a početkom ove godine je dvogodišnjak preminuo od posljedica malih boginja. O tome kako se zaštititi od ovog opasnog virusa, ali i o samoj epidemiji kao i vakcinaciji, ja danas razgovaram sa načelnicom pedijatrije Niškog doma zdravlja, gospođom Snežanom Zdravković. Dobrodošli u studio Južnih vesti. Hvala, hvala na pozivu. U odnosu na kraj novembra, kada je proglašena u Nišu epidemija, danas imamo čak 40 puta više obolelih od malih boginja. Kako vi pojašnjavate taj nagli porast broja obolelih? Pa negde se to tako i očekivalo. Od proglašenja epidemije malih boginja negde početkom oktobra bilo je samo pitanje vremena kada će slučajevi obolelih od malih boginja se javi u Nišu i da se kod nas proglasi epidemija, iz razloga što je Niš, eto, nažalost, spada u jednu u grupu gradova sa možda, eto, nižim obuhvatom vakcinacije MMR vakcinom koja štiti od malih boginja. Kako objašnjavam? Pa svakako se radi o jako kontagioznom zaraznom oboljenju. Jedan oboleli oko sebe može da zarazi 15 osoba. Tako da virus prosto lovi i traži one koji su nezaštićeni, to jest oni koji nemaju zaštitu od vakcine, i nekako je to logičan sled stvari. Da li imamo neki procenat od tog velikog broja obolelih, koliko je onih koji nisu primili vakcinu? Da vam kažem nešto. Procenat nevakcinisane dece je zaista bio veliki na početku 2017. godine, ili da kažem na kraju 2016. godine. Obuhvat MMR vakcinom nije bio zadovoljavajući. Mi smo još tada u našem domu zdravlja, naša pedijatrijska služba je preduzela niz nekih mera da se taj procenat, odnosno taj obuhvat, poveća. To je bilo, znači, pre nego što su uopšte govorilo o epidemiji kod nas, ali su počele da nam stižu informacije iz regiona. Ako se sećate, u Rumuniji je tada već bila epidemija koja je trajala na veliko. Tako da smo mi još tada vršili redovne i češće revizije kartoteka, pojačali zdravstveno-vaspitni rad, održavali veliki broj medijskih nastupa na temu imunizacije, akcija u zajednici upravo na temu imunizacije, i čini mi se da je to negde možda rezultiralo nešto većim obuhvatom tokom 2017. godine. Pričamo za prvu polovinu, ali eto, nažalost... Ipak je došlo do epidemije. Nažalost, došlo je do epidemije. Sama epidemija je nekako naterala roditelje da se odazovu, roditelje dece koja nisu primila MMR vakcinu, i sama epidemija je doprinela tome da nam se obuhvat do kraja 2017. godine poveća. Da, ipak imali smo jedan smrtni slučaj, nažalost, početkom ove godine. Nažalost, da. Koliko je zapravo ovaj virus opasan? Da li možemo nekako da pojasnimo i roditeljima i gledalcima koliko je opasan? Pa, da vam kažem nešto. Upravo iz razloga što se na svetskom nivou radila ta statistika upravo o komplikacijama malih boginja, uvedena je i sama vakcinacija. Koliko je opasna? Radi se zaista o jednoj kontagioznoj zaraznoj bolesti koja kod velikog broja mališana može da prođe dobro, znači bez nekih ozbiljnijih komplikacija. Ali se kod jednog broja mogu javiti vrlo ozbiljne i teške komplikacije. Kod nekih, eto, vidjeli ste. Od čega to zavisi? To verovatno zavisi od samog imunog sistema deteta i od niza drugih okolnosti koje okružuju dete i njegovo životno okruženje. Male boginje se otprilike počinju kao i svaka neka druga virusna bolest. Visokom temperaturom, opštom slabošću, malaksalošću, pojava kataralnog jednog stadijuma, to je suzenje očiju, crvenilo očnih konjuktiva, slinavljenje, kijanje, kašalj, jaka gušobolja. Na terenu tih simptoma koji podsećaju na bilo koju neku drugu virusnu infekciju, posle par dana pojavljuje se ta tipična ospa po telu i sve vreme je dete jako iscrpljeno, malaksalo, opšte stanje deteta je prilično teško
i kažem vam nekih 5 do 7 dana traju ti simptomi i posle 7 dana obično dolazi do postepenog oporavka. Kod većeg broja dece bi otprilike tim tokom ide se tok bolesti. Kod jednog broja mogu se javiti komplikacije. Najčešće komplikacije su u vidu bronhopneumonije, upala pluća. Može se javiti upala uha, vrlo često gastrointestinalne tegobe, digestivne, prolivi i povraćanje, kao i komplikacije na mozgu, na moždanicama u smislu meningita i upala mozga. To su jako retke komplikacije, ali moguće. A da li je vakcinacija jedini način da se... Nažalost, vi znate da mi nemamo veliki broj lekova protiv virusnih infekcija i jedina moguća i jedina prava zaštita od malih boginja jeste upravo prevencija, upravo vakcinacija. A zbog čega onda roditelji toliko odbijaju u poslednje vreme posebno da vakcinišu svoje decu? Kako su vaši neke iskustva? Pa evo, reći ću vam, i mi se kao pedijatri iz primarnog zdravstva suočavamo upravo sa tim otporom roditelja već dugi niz godina. Dobro, dugi niz, ali možda zadnjih 5-6 godina onako intenzivno postoji otpor kod naših ljudi. Mislim da se te informacije crpe i sa interneta. Vi znate da se po internetu postoje različite informacije vezano za upravo te komplikacije ove vakcine. Najčešće ova vakcina optužena. I donekle sam i razumem taj strah i brigu roditelja, jer složit ćete se, zaista svašta se piše po netu, i provereno i neprovereno. Tako da razumem taj strah roditelja, ali s druge strane nekako imam utisak da roditelji treba da imaju i poverenje u svog nekog izabranog pedijatra i da najviše veruju njemu, koji će proceniti zdravstveno stanje njegovog deteta i pravi trenutak kad treba da primi vakcinu. A da li imate neki osjećaj da su oni možda u poslednje vreme više veruju tim informacijama i spekulacijama koje pročitaju na internetu nego samim lekarima koji toliko potenciraju na tome da je vakcinacija? Pa i meni se čini da je tako, ali vi znate da nije to samo u domenu zdravstva, da nekako u eri interneta se mnogo veruje raznim informacijama koje nam dolaze iz tog nekog etra. Tako da ne znam kome treba uputiti to pitanje, možda nekome ko bi vršio filtriranje tih informacija na pravi način. Zaista ne znam, ali ja znam da se mi u primarnom zdravstvu suočavamo upravo sa problemom ovoga o čemu pričamo, velikim otporom roditelja, i zaista se trudimo da argumentovano sa aspekta struke ubedimo roditelje, ili da upotrebim bolji izraz, argumentovano demantujemo to te informacije koje pišu na internetu. Šta im vi pre svega kažete kada vam, na primjer, dođe jedan roditelj i kaže ne smem da vakcinišem dete i zazvaće mu ta vakcina to i to, ili pročitao sam to i to? Šta je ono prvo što im kažete i kako ih posavetujete da to nije zapravo tačno? Da vam kažem nešto. Ja, svaki pedijatar možda najbolji argument ima upravo njegovo lično iskustvo. Ja moje pacijente najčešće mogu da ubedim na takav način, na osnovu svog ličnog iskustva i svega onoga što sam ja kroz svoju dugogodišnju praksu sretala tokom primanja MMR vakcine kod dece, odnosno tokom davanja MMR vakcine kod dece. Razumete? Mm-hmm. Tako da ako neko iza sebe ima velike godine staža i zaista nema u pozadini ozbiljnije komplikacije od ove vakcinacije, od ove vakcine, onda je to po meni jedini argument. S druge strane, i mi smo roditelji, mislim, i pedijatri imaju svoju decu, i većina pedijatara, to jest ne većina, nego u mojoj službi, ja pričam sad za moju službu, su svi vakcinisali svoju decu. Tako da ja mislim da većeg argumenta od ovog ne treba. I da li ste uspevali na taj način da ubedite roditelje? Pa da vam kažem nešto. Vi sami znate da opet sve to zavisi od samog roditelja. Mislim, većina naših roditelja primi naš savjet onako kako treba. Neki su rigidni što se toga tiče. Mi na to ne možemo da utičemo, znate. Postoje neke predrasude koje oni nama iznose u smislu negde na zapadu, nije obavezna vakcinacija, zašto mene teraju da vakcinišem svoje dete kad negde tamo nije obavezno. Tačno, sigurno da postoje zemlje gde nije obavezna vakcinacija, ali deca koja nisu vakcinisana ne mogu ići ni u vrtić, ni u školu. Znači, oni imaju u drugom smislu ograničenja.
Razumete? Znači, zakonski postoji mogućnost izbora, ali kad skrenu u vrtić ili škole ili bilo kakav kolektiv, oni moraju da prime te vakcine. Razumete? Da postoji kazna za roditelje koji ne žele. Da, našli su način da nekako nateraju ili da kako god našli su način kako da tu imunizaciju ostvare na adekvatan način. Ja opet pričam sa aspekta neko ko radi u primarnom zdravstvu, neko ko mora da poštuje zakon o imunizaciji, neko ko mora da se izbori za taj kolektivni imunitet koji znate da treba da iznosi 95% da ne bi došlo do ispoljavanja nekih tih zaraznih bolesti. I velika je odgovornost na nama lekarima da se upravo to ostvarimo, jer kao što vidite, kao posljedica svega ovoga o čemu smo pričali, došlo je do izbijanja epidemije o kojoj smo mi pričali mnogo pre izbijanja. Ali eto, ta epidemija jedino dobro što je donela, to je da je povećeni broj vakcinisane dece. Meni je žao što je to na ovakav način. Žao mi je što su nam vrlo ugrožena ona deca koja u ovom trenutku ne mogu da prime vakcinu. To su bebe. A da li možemo da kažemo ko ne sme da primi vakcinu? Pa da vam kažem nešto, postoji lista kontraindikacija dece koja nisu u mogućnosti da prime vakcinu, raznih kontraindikacija. Postoji tim za kontraindikacije pri Institutu za javno zdravlje. Tako da ukoliko lekar proceni da neko dete spada u tu kategoriju dece sa tim kontraindikacijama, on će uputiti timu i tim će ga osloboditi, odnosno lišiti, ne lišiti, nego će prosto dobiti trajno odlaganje te vakcine. Ono što mene brine u ovom trenutku, to su upravo ona deca koja u ovom trenutku nisu mogla da prime vakcinu, bebe. I one su nam sada jako ugrožene i bebe nam oboljevaju. Znači, bebe od 5, 6, 7, 8 mjeseci, vi znate već da se vakcina prima u 13. mjesecu. Tako da je najugroženija kategorija one dece koja prosto su u uzrastu kada ne mogu da prime vakcinu. I šta se dešava u toj situaciji? Kako možete da pomognete tim roditeljima, odnosno bebama koje su... Evo, javljaju nam se juče i prekjuče i ovih dana smo imali bebe odojčad sa morbilima. Mislim, prosto praćenje, lečenje, uglavnom su u saradnji sa i konsultaciji sa lekarima sa dečje interne klinike. Sprovodi se odgovarajuća terapija, ali opšte stanje te dece jako loše. Tako da hoću da vam kažem da ipak treba da postoji jedna odgovornost, ne samo zdravstvenih radnika, nego samih roditelja. Po meni, društvena odgovornost, socijalna odgovornost, zdravstvena odgovornost prema sobstvenom detetu. Jasno. A osim odičadi, nedavno sam pronašla podatak da su posebno sada u toku epidemije ugroženi i oni koji su stariji, na primjer, od 30 godina ili koji su davno primili vakcinu. Da, da li postoji još neki koji je ugrožen osim beba? Sad ja opet, slušajući naše epidemiologe, postoji zaista ta neka generacija onih ljudi koji nisu preležali bolest, a možda ne potpuno su vakcinisani od morbila, i nekako mi se čini da je ta neka grupacija između 30 i 40 godina najugroženija. Međutim, po ovome opet kažem što čujem i ja sam pedijatar pa nemam uvidu u tu kategoriju ljudi, ali ono što čujem da su većina njih je primila bar jednu dozu, opet imaju koliko toliko zaštitu, tako da i male boginje kod njih prolaze sa lakšom kliničkom slikom. Bar informacije koje ja imam, ali to vam pričam ovako više. A da li ta vakcina zaista štiti 100%, 95%? Koliko su oni koji su primili i koji su revakcinisani, koliko su zapravo zaštićeni, naročito sada u toku epidemije? U toku epidemije naravno zavisi od uzrasta deteta. Nijedna vakcina ne štiti 100%. Ukoliko su deca primila prvu i drugu dozu, znači primu i vakcinu i revakcinu, zaštita od ove vakcine je 95%. Tako da mi do sada zaista nismo imali, opet pričam za dom zdravlja, da me možda ne shvatite pogrešno, sigurno da ima veći broj obolelih od onih koji su se javili baš u domu zdravlja. Ali u samom domu zdravlja je 99% vakcinisano, odnosno, pardon, 99% nevakcinisano, znači nisu primili ni jednu vakcinu, pričam za obolele.
Tako da zaštita... To može da nam pokaže da je ta vakcina zapravo u većem delu slučajeva štiti. Upravo to sam i htjela da kažem. Zaštita nije 100%, ali u velikom delu jeste. Ali su oni zaštićeni nego oni koji nisu primili ništa. Čak i opet, kažem, oni koji dobiju možda blažu formu morbila, ako su primili jednu dozu, uglavnom kod njih to prolazi kao lakša virusna infekcija. A koji su glavni simptomi, oni prvi za koje je potrebno da se što pre javimo lekaru ili... Pa prvi simptomi, rekao ih i malo pre, ne razlikuju se mnogo od uobičajenih nekih jačih virusnih infekcija. Da li se to razlikuje možda kod dece i kod starijih, pošto sada stariji isto brinu koji nisu vakcinisani? Slična je klinička slika. Ono što je tipično za male boginje za početak je neka plačna maska, mi je tako zovemo, curenje iz nosa, suzenje očiju, crvenilo, mislim crvenilo u smislu možda eto te visoke temperature, gušobolje. Znači opet kažem jedna klasična slika virusne jedne infekcije, te se ne razlikuje mnogo od ovih drugih. Međutim, ako dete nije primilo vakcinu, a ima ove simptome, a pritom visokofebrilno, onda svakako treba povezati, pomisliti, a u jeku epidemije malih boginja, onda zaista logično povezati sa tim. I kod to, kasnije koliko traje to lečenje morbila? Isto sam to malo pre spomenula. Nekako ti najakutni simptomi traju negde, opet sve zavisi da li ima komplikacija, da li nema, ali negde oko 7 dana, 7-8 dana. Posle toga u narednih nedelju dana je period nekog oporavka. Tako da bih rekla otprilike da bolest traje od 7 do 14-15 dana. Sve zavisi naravno od toga da li ima komplikacija ili nema. Ako su komplikacije, onda se duže leči. A da li imate sada nekih informacija, možda da li postoji neko ko je u opasnosti većoj, ko ima morbile u Nišu trenutno, a da je hospitalizovan, da ima neke veće probleme? Pa mislim da je to pitanje više treba usmeriti ka lekarima dečje interne klinike. Vi nemate u domu zdravlja, nije bilo tako slučaj. Mi uglavnom znate već to je ambulantno lečenje, nismo imali. Ono što je komplikovanije šaljemo na kliniku. Tako da A trenutno kakva je situacija sa brojem vakcinisanih? Koliko nam još fali da se ljudi vakcinišu da bismo dostigli taj kolektivni imunitet? Mi smo po planu i programu za 2017. godinu taj plan i program premašili. Mislim da sam vam dala bila te podatke. Da je procenat primo vakcine u 2017. godini bio oko 120%. Za revakcinu oko 98%. Tako da je to, složit ćete se, dosta dobro u odnosu na planirano. Međutim, ako uzmemo u obzir veliki pad obuhvata vakcinacije u prethodnim godinama, onda će nam trebati jedan duži vremenski period u narednom periodu da bude otprilike ovakav odaziv, da bi se nadoknadile te generacijske pukotine. Jer znate, da bi se obezbedio kolektivni imunitet, potrebno je 95% vakcinisanih, ali u generaciji. A mi smo imali dosta, znate, nevakcinisane dece po generaciji. Tako da, ako prosto bude ovakav trend i nadalje, možda tek u nekom narednih 2-3 godine nadoknadimo ono što smo propustili u prethodnom periodu. A s obzirom na to sve, kakve su vaše procene, koliko bi ova epidemija mogla još da traje? Ja mislim da će trajati mesecima. To je moja procena. Zaista, vi znate da to nikad ne možemo da znamo, ali slušajući opet, kažem, naše epidemiologe i njihovu procenu, mislim da su se oni izjasnili da će epidemije biti narednih meseci. Gospođo Zraković, hvala vam na gostovanju. Hvala i vama. Vi ste gledali emisiju 15 minuta. Moje ime je Jovana Adamović.